A ovdje ste pravili kuću? Ovdje sve to je bilo staro. Aha. Sve to je bilo staro. Sve ovo je što vidiš, poslije tu ti kažem odavde, od Ćošku do potoka. Sve to je radili moj zet i ćerka i doba Dragici Deda Drgiša. I cigle i na stomak se prostira cigla. Deda muti. Ja presečem i prostiram. I večerom se okupem u reku, kao kad će me neki gleda. I dođem da izmirim stoku. I da izmirim stoku i da kupem komšiško dete na ovu kuću. Anku sam kupala. Okupem dete, naranim stoku, podgrejem večeru, dočekam moji kad dođu i večera se. I ako treba, ako je neki praznik za truba zasvirio oro cele noći. A svak daca, svak sinko moja, da mi pokloniš Beograd, neće. Ne ide. Igra se cele noći. Još uzračno, rastavlja se dan i noć, ja matiku na njivu. Sve si mogla? Sve sam mogla, a sad sine ne može. I sad do pre 4 godine sam sparao, unuko sam ja, jednoga sina, ovoga mladega, prskala vinograd. A to sam si ranije voljela. To je meni bilo u dušu da ja zametnem kanto. Ne pijem zine ništa. Baba ovolike godina, nikako. Ni slatko, ni kiselo. Još sam pila ni sok. Pa sam počela sad nekoliko vode. Moja unuka, pa si ti babo vlesao, pa pini sok čak, pa kako moje toliko samo vodu. Tamo sam sine rodena. Na godinu umro otac. Na 7 godina je umrla majka. Ko to čuvao? Taj me brat od strica čuvao ovdje i dođe moj deda, ono mi je na majku otac Uglovovac, prvi bogataš bio. Pola palanka bila mala, on to krevetirao s mleko. 7 krave, pare ovak, vistak, nema u novčanik. I on to je, moje brale otide bratat i ona dala da mi kupi, da ne budem bosa, da ne budem gola, siroče. Eto, sad poradi 90-a, a na godinu sam kad je otac. Koliko ima kako oca nemam, koliko ima kako majku nemam. I sine čuvali me oni. I neko vreme, kao i svaka jetrve, ne može da se slažu. I moju mater nagovoriše da se ona uda. Dok sad delovođe iz Orešac, ali ja neću delovođu. Tu govodim sa snož, on lep kao san. A ja ne znam majka da otide. A ovdje, za deda Milenka što je dala boginja, tu sam dala. Tu je znači dada, postara, a dada Ljubinka za Mile Julinov, to si čula Mile Julinog. Ona se tamo udala, a dada se još ne udala. I ona što ovdje udala u komšilak isto. Ali ja volim gdje ima dada. Ujedno se korito kupemo. Voda se nosila od Kladanac, na Čobrnjak, kotal i nosimo. Ja napred nadrži ono, ja pomagam. I tako baba Dragita dočekala život. I ovdje je došla i sve ovo što pogledaš, to je sve baba. Sve je baba sredila? A sve baba maže, sve baba uređuje, muži meša, u mešalice meša, a ja samo mažem. Pa sam se kačila i u drva, pa sam rastrila i drva, liškovače se rastre. Pa kad dođe sine praznik, a ono se šajak, to se valjalo u valjalnicu, šajak. Vrže se gore na drvo, a mi dole uvatimo se i ljuljamo se, tezamo šajak. Svašta bilo, baba ti ne može ispričati da nasrediš kod mene, šta je to sve bilo naš život. Ali eto, dočekalo se. Otkuda se dočeka kad to je ovoliko. Samo što sam kročila, a otac mi bil da idu tu on za u armiju, pa u Zajter operisan. Oslepo treba. Što je umre on kad je u Zajter operisan, ko znaje. Pa suđeno. A ja sam, a moja strina, ona me čuvala, mene i njega. A ovi ja sam mrdi na rabotu. To je bilo okude Sveti Ranđel. I veli ti samo što kroči od mene,
kose sve kriguljave, nema mi ni Danijela ni ćerka. Crne kose pa sve na svidlove. Kriguljave, a Ljinčeve je bilo sve crveno opšir. Ovako. Ono, ti se veli od mene izmaknuta koji, a ono popija stolovi sine pa daske. A ti ne znaš, a ti baba priča. A ja sam tak vidjela donijela mu neka grozdak. A ja dotijem za zrnce. A on, znaš ko, ali veli babita, znaš ko, daj mi mojeg anđela da ga cuknem, da ga pomilujem. A mama me uzela kad sam ja to uzela i donijela kod njega. Ali veli, ako sam grešna, zato sam grešna, da te dadem te stisne, gotovo, vidite da umre. On me poljubio i mama me vrati. I dok je ona sedla, on umre. Otac. Dijete to je. To je mnogo godine bez roditelji i deda uzne ta bogataš. Deda uzne, mislić da patim ja kod brata, ali neće on. On je stariji od mene, on me očuvao, pa veli kad da ručamo, ti ćeš da kakaš. Samo brat briše. Kad dođe vrijeme, sinko moja, da moj brat slomi kuk, a baba Dragica briše odavde, trči, kupe, briše. Taman da dođem Srbijanka, pijoka, bratanica, da dođe, on šuka kal. A ja otiđem pa sve to ručam, pa zaperem, pa namažem rukavičke, pa namažem. I kao lutka je otišao. I 25 dana doktor Pera, kirurg, on je rekao ovako, Daco, i terali smo ga i u Niš. Daco, nemoj brata da mučiš. Od 25 dana on ne može da živi više. Nosi brata kući i zadovolji ga i očuvaj ga, ali ne, 25 dana on umre. A on me ovdje sve dao. A nema to. Da vidiš slike kakva sam bila mlada, kakva je to bilo. I volem iz Bulinovac. On mi se dever kad sam došla ovdje. Ljubiša. Ljubinko iz Vasilj. Sin mu umr Zoran. On me voli. Ali on me ne dava nigde. Voli me Rozmir, Drakčin, brat od tetku. Nema, samo ovdje. Samo tu. Pa bila sednica ćerko. Došla deda iz Glogovac. Došla baba, na moju babu što je za dedu Glogovac, sestra. Došla baba Stanija ovdje. Da se to vidi kako će vidjeti, a ja samo čutim. A na toga Rozmira Božić cvjete u čašu. Bilo kod je Božić cvjete u čašu. A Prale veli, sestro, čije je ovo cveće? A ja moram da kažem, velim, Brale, pa to je Rozmiro. Šta sam ja tebi rekao? Tamo te ne dam pa ovak da staneš. Pa gdje ćeš me daš? Ja mu velim. To sam odgovorila. Onamo, za Dragišu. Ono se vidjeli kad nema, ono se vidi kuća naša. Ona bi ovdeka. I tako je sine bilo sve to. I kad je bilo, mi smo bili 10 mlade neveste. Ja sam među njima, jel pogleda sličku? Tamo, mlade neveste. Videla sam, videla. Među njima sam najlepša bila, ali treba kad sad mi sretnemo, idemo na venčanje i koga sretnemo mi treba da menjamo prstenje. I mi sretnemo toga Ljubinka što me vole, on uzeli bubu iz Vasilja i menjamo prstenje. To je tako bilo. I tako. I to je sve tako i dođemo ovdje u 19 godine. Ovdje dođem u 19 godine, 46. godine, 47. rodim Nadu, ćerku. A i više neću. da rodim. A baba jedna na ulaz, baba Erinka, to su bili bogati mnogo. A ona, Dacova, nemoj sine, da si rodiš još jedno. Ti si mi samo ostala brata rođenega, nemaš, imaš brata od Vikevi, imaš brata ovoga ko te čuva. Ali da si rodiš još jedno, pa će da si ti dođe u gosti, pa će da bude milo ćerku tvoju, pa će ono tako jeste. Šta ima miliji od brata? Šta li ima draže od bratanče? Nema to ništa. Evo, ide deda u vojsku i dojde i ja ostanem trudna. I ono stvarno muško bilo.
Za 7 dana da sam ga još nosila, da me ne uplašilo kuće iz komšiluk, ja bi imala sina. Ono me uplaši, gdje se rodi, ovdje se rodi, u kuću i potika se, kao krst lepo. I ostane njena ovu čerku. 4 godine ona imala kad sam ja to rodila. Ja sam sine bila mnogo puno, mnogo lepa, ali sve to je brige. Ostanem ja kao, pa toliko. Ostanem. Kad idemo a dedava Oresta s konji, čuvali smo konji. Imalo traktor. Konji smo čuvali i krave i tako. I ja plaćam. Odnosimo ručak na dedu. A ono veli, na novu. Nada, zašto plaćeš toliko, mori? Velim, sine, ti si bratiće, nemaš, a ja nemam sina. A ono veli, pa dobro, pa ja ću se kod tebe ostanem ovoj. Ja ću si te čuvam i tako je bilo. Ti danas me čuva i poštu i sve to. I tako. Baba ima 16 godina kako slomila ovu nogu. Pođem ja za ovce, a cijel dan sam kopala, kiša rominjala i uzme se to jaga i ja podbijem pod mene, a bila sam debela, teška, i noga izreska, i ovdje. I tu. Kad pogledam nosine, nema ovo je otišlo vam. Kako je moglo reći? Ja brže vrnem nogu, namjesti ovak, ali ovdje klima nema spas. A ima 16 godina, to je kako je bilo. A inače popre, nema problema. Prskanje vinograda. Ona vozi traktor. Ona sve može radi, a ja to ne sam se kačila. Ukačeveta me voze na njivu, a inače ne. A ćerka je to sve radila. I tako, ostanem ja, odatle ja kuću ne gledam. Gledam kuću. Kad ona zanesi, ja opečem lebac. Kad nešto priprema, ja pripremam. I sve to tako. Ali njeno je bilo. Nema da se ti učiš. 4 mjeseca ovdje, a ovdje drugi kauč. A leti bilo. 24. maja. Sveti Kirik morala beže. I ja ovdje, nogata koji, od ovdje u gips. Ni ovak ne sam sinko rekla sa sprs. Ali prokleta ja, zavenula. Prava. Pa ubava. Ali ne može da vodi kao što je rodila. Dobre. Ete tako je, sinko. Dobre. To je tako, baba da ti priča. A da mi ispričaš ranije kad nisi imala kalendar, kako si znala koji je praznik kad? Imali smo starega čovjeka, ovdje uvijek sam ja imala. Aha. I samo ja reknem ujka Božo, šta je sutra? On mi kaže, šta je sutra, šta je ovo? I trebalo sam sve da zabeležim. Ali sa kalendarima, sad kjerka pogleda, ja sam ranije imala oči pa sam gledala, a sad ne vidim, a ona si te pogleda i znamo da je praznik. To je tako bilo, stariji čovjek mene je učio, i ja sam slušala. I tako. I za pričati ja, moj brat padne i slomi kuk. Bog ima. Ja 25 dana čuvam brata, za ono što je on mene čuvao. Razumela sam. Dug se vraća. Dug se vraća, Pa sam bratanče umrelo. Mica mi umrelo, mi šlo bira 6 godine bilo. 7 pošlo. Pa sve to je baba Dragica kad treba. Zovu me Srbijanka, ajde da Mica jako ne može. Ja imala sam noge. Potrčimo do ovde, pa sve ona vidim kako treba. Pa ostanem sineta, spavamo namo. Pa se ujutro dođe. Mnogo, šta je mnogo bilo. Ali je bilo u mlade godine naše, kad smo se mi uzeli, mnogo su bili tad ovdje mladoženci, oro, igramo mi, legnemo ovdje, pružim ja ruku, njegova glava ovdje, moja preko. Ni se pitamo šta je on igrao sa Sjevo, šta sam ja sad dragira. A večerom svekar naredi, šta treba sutra da se radi. Svekar u staru, svekar u kuću. Dragička Matisku, pa ide na njivu, dobro jutro njivo. Gore, dole, šta uradim dok oni dođu. Pa šta da mi se doručim, mati ručak. Kad je posle i djete nastalo, i ono je do školu, posle išla u školu. Dalje ne produžila, si išla školu.
I tako je, sine, naš život bio. A kažeš njivi Dobrojtro njivo? Ili? Dobrojtro nivo. Kažeš joj Dobrojtro njivo. Dobrojtro nivo i ja kopam, a ovdje jedna komšika, starija od mene djevnica. Evo da upadi u kuću. A Mariši blezava kako smetiš onoliko, još sudrašno. Pa bolje dok je ladavinka. Ja okopam, ne idem mnogo. Tam, kako da našu tu sobu, pa tam kratko, ja pretrupim njivu. Njiva pretrupena. Pa prskala lojze. Pa mlatila, ale sve na svetu sine. Tako je. I da čekamo volki život, pa ko će imati života? Nekako branili da ne padne grad ili... Pa koji to je? To je neimalo. To je neimalo pucanje. A kako ste se štitili? Šta ste radili? Pa šta smo zaštitili? Ubije sine, šta ubije, šta ostane. Neimalo kako sak što pucao. To je si oblak na koje mjesto on krene, on to je sve smrati, ovamo je sve zdravo gdje nije bio oblak. I tako je bilo. Ali nisu stari ljudi probali nekako da oteraju oblak? Ne može. Moje svekar domal. Stojane, kad je ti, a on se prekrsti pa, Stojane, idi daleko. Stojane, tako je. To je kako je, to je reč bila. I ja sak tako, kada sak proletos, kad 2 put pada sine 2 dana, grad. A ja priokam, Stojane, tako pa dostane. To svekra sam čula. I tako je drugo. Ne imalo ove mehanizacije, ne imalo traktore, to se sve sine sa polovi oralo, to se sve muke mučila. Ali bilo praznici na koje nisi rabotila ništa? Ništa. I danas. Na koji praznici? I danak na praznici teški, eto zajče sveti vrać. Ne pipa se ništa. Bilo kakav praznik da je vrtoloma, ovi praznici, svi što su opasni, mi ne radimo. Imam zeta. On na praznik neće da pipne ništa. Neće ni drvo da ocepi. Za ušpored. I tako smo, držimo se za taj praznik i danas. I svaki petak postimo. Svaki petak se posti. Kad sam ja htjela da umrem, to je moja bratanče, majka njegova. I ona pade i umre, a ja spremam 30 duše ovdje, tu spremam ručak. Večera će da bude gore, gosti ona velika soba. I tu su gosti. I ja spremam i dolje, prija naša Miljana dalje. Kako robotiš prije, velim, pa ja spremam večeru do 30 da dalje gosta. Mani to je. Naša uleće da umre. Ona umrela. Ostajem ja kod priju i kod komšiku. Otidem ja kukajući, a Nadu i Drakci sam ispratila pre toga, kad je pala, ona ovdje pala. Momu Rudinu, znaš, uspaljare. Tako je. I ona padne i ona si još ovdje umrela. Ja dadem moje ćebe i Drakća otide i Nada. Kad ona nosi, umreli moje ćebe do terana. I ja manem sve to je manem tu. I otidemo namo. More, koje se ne puklo tak. Ne samo tak, nego mnogo. I bratancići. I 7 brata sinko umreli, i snaje pomrele, i sestre pomrele. Nemam rođen malo dujeti. O tetke, o to tako. Vjeti, jel viš? Baba sve to dočekala. A kaži mi, šta se radi tako, kakvi su običaji kad čovek daleko bilo umre? Šta se radi oko njega? Pa oko njega se radi. Ovdje ja okupem, obrišem, obučem. Nema da se ide kod doktora, da li on umreli sak, da li nije. To se skupimo, pa možem preko 100 nekoliko sam obukla. I moji, i komšil, lake i tuđi. I ja obučem i dođem ovdje, ali baš kad dođe u ručku svećička i lebac. Se tako je podrži. To je tako ljutne malo i onda ja krenem da obučem i da okupem i da ispremim i tako i 6 nedelje se ide na grobje, onda je 40 dana. 40. dan se ide pa se to prekine. I ako neki praznik se desi, onda se ide na grobje.
Tako bilo. Dalje to je bilo glupo, dalje. Tako. A to si sve ti radila? Pomagala si? Pa sve. A bilo nekad da se desi da neko se muči da umre? Jel se radilo nešto da mu se pomogne? Pa, kako ćeš mu pomogneš? Ono, nekad bilo to je jako opasno. Izdat. Ima neki starac ovdje, kad se on bije, stomak, muka, Deda Gaja. Ajde će se vodi kod Deda Gaja, neće sinko. Deda Gaja probaje, kad se vrneš ono gotovo. Umrlo. Ne imalo ove spreme, ne imalo ove lekari, ne imalo ništa. I tako je. A Deda Gaja lečio? Deda Gaja lečilo, ono, da, kako baje. Ali ovaj si se vije, boli si ga stomak, on se vije. I tako, takav je naš život bio. Ali smo igrali, veselili se. Svadba se zapravi, sinko moja. Sobe, nema dom. Posle smo napravili dom, posle dom bilo. Kad ovdjekaj u ovu kuću, svetero sebeno ostavili tamo, ovdje, ondje, primjer. Mi smo pravili tamo u salu, ali ti kažem primjer. Kad sam ja došla, pa nemoj više, ali 50 duše da budu. Večerom se dođe za devojku, sa smuziku. Je to malko bilo? Pa ujutru dovedu devojku ovdje. Pa onda budu gosti veliki, i ovdje i tamo, dakle si ti, pa mali gosti i ovdje i tamo, to je malko bilo. Šta je se pokralo, šta je se to i sve žene spremaju, kičelje, muži peškiri, kad se to sve pokolje, sve se to veseli, sve to je tako bilo. Tako je bio na život. A kad dovedu mlada nevestu u kuću, šta se radi? Pa, ne se nosile kako se što nose. Ne se nosila. Nego? Ali preko prag mora se nešto zastre. Aha. Preko prag se zastre i onda mlada nevesta pređe, otide tamo i tako. I onda prvo dođe u avliju. Fijaker vodi. Sve krva čeka da ona uzne da pine i da baci. I da uzne cvetak i da ga baci preko nju. Šta da pine? Tako. Pa, Šta da pine? Pa nameša rovince vodička. Kao veli zove se pomice. Kako se zove? Pomice! Da bi ona sve posle u njene trudote, u onoj da se ona sve to jede. Da povrati devojku. I tu je bilo gluposti. Tako je bilo. I onda posle igranka. Ali ete toliki danovi po 50 duša nosi, tu i bili ljudi. A sad kod idu 300, mi smo sa 600 unuku. Onamo do 600 bili. I prvi dan i drugi. 19 brava zaklane. Ja spremala za drugi dan gulaš. I ovce zaklane. Znaš, od jaganti i od ovce sarmice sam ostavila i drugi dan sam to napravila u tepcije i taj gulaš i meze. Puna sala kao i prvi dan. Eto tako bilo, a kod nas tako bilo. U kućicu ne imalo, ali dođu si tako onak po 50 duše. A ja kad sam došla ovdje, pa moraš se obračiš, skineš belo, oblačiš drugo. A sve krva me moja, ovak. Sine, sad će da skineš, to je belo, pa će da obučeš drugo. Dobro, kako ono rekleš. Majku ne sam imala, ona bila i otac i majka i sve, kad mi je bilo dobro jako. I ja učem se, i svu noć igraš. I mali gosti, i golemi, i ovdje, i tamo, kod mene. Sve se to igra. I veseli. Eto tako. Je li još nešto, ti darivala nešto? Šta ste radili? Pa to se dariva tamo. Tamo se dariva kad dođem ja. Aha. Kad dođem tu i kum, tu i starojka, tu i svi. Oni se darivaju, a posle ostalo sve u zastol se dariva. Kome čerapa, kome rukavica, kome košulja, po familiji. Koji kako, to se mora dariva sve. Darivano sve to. A kad se završi ta noć,
kad se izvesele i sutra ujutru, šta se radi? Šta radi sve Kad krv? se završi taj noć, pa ništa, onda se spremamo, idemo tamo kod moji, gdje sam ja, da bome. Tamo nema darivanje, ovdje se daruje kod sve krvu. Sam ti rekla, po familiju, košulje, ko nekakvo, ali mora svaki da dobije po nešto. Poslije su ukidali, darivanje nema, samo je ručak, pijenje, igranje i gotovo. I odlaze, svatovi. A jel se nosi rakija kad idete kod tvoji prvi dan? Bome, rakije, pa vino, pa sve to je. Pa poslije toga sine na slave. Znači, jaki smo prijatelji. Ti slavi slavu. Poslije toga mora da bude pogača izgorela. Znaš, pa sa srende od strugana. Pa gibanica tepsija, pa vlaša vino, pa vlaša rakija. Pola kilo rakija, a vino može ponesiti 2 koliko hoćeš ti da bome. To je tako bilo, to godinama bilo tako. Presna pogača ili bila ili kisela? Ta sa srende? Fino, pečeno. Ali kako je zamešana? Malo, S kvasacima? Čutela, poraste. Aha. Poraste. Ovolka. A više puta 10, izgori krevajčence. A ja velim, čerko, ne se kiraj se. Kako je baba polka? To nema da bude ovako, nego sve ostrugano. Ali što je to tako bilo? I gibanica. Gibanica, tepsija, pogača, rakija, vino. Ajde nam kod mojega da leži moja mama i ne samo ona, nego svi tako. I to je takav naš život bilo. Žnjemo čerko. U Slatinsku, reko, to je daleko tamo. Kad se ne ide ovdje za drugo, od most, u pravac, tu njiva. Žnjemo i spavamo na njivu. Ja i Dragiša, svekar i svekrva dođu. Da povide sutra stoku i da nam desu lebac i da dođu kod nas. A mi dok da mi nažnjemo, a kad se zavlači i vremeni da spavamo, mi si legnemo podademo pa spimo. Eto tako bilo. Bila devojka koja nije bila poštena, jel se nešto radilo tad? Kako se to rešavalo? Pa kako se rešava? On ju voli, ne može ga otkine ni Sveti Petar, niko. On ju voli, ona rodi. Pa kako i sad što si? To je bilo tako. Bile devojke pokvarene. Jel su se ljutili roditelji? Pa ljutili, ali legnu. Njeno dete, gdje će ga? Ako ga oni ne prime, ko će ga primi? Bilo sine, to je bilo i ranije. A kad dođe tako da se uda pa nije poštena, šta rade svekar i svekrva? Jel se nešto radilo tad? Bilo, to je na Belcaša, pa ako se pojavi. Onda je ona poštena, ako nema, ona nepoštena. Oni džustaju, ljute se, ali kudeće. Sinju voli, nema veze. I legnu na brašno i ostane kuća. Ali nije bilo da su nekad vraćali takve neveste? Imalo i to. A šta se radilo tad? Pa, šta se radilo? Oni, to je obavezno, na Belčar spavaš prva noć. Sve krva pogleda, skupio na čaršav, znači to je bilo veselje od duplo. Stvarno? Aha, poštena devojka došla i ako je, to je tako, ono, ne su ga bili, ali ako ne može, da podnesi mladoženja, aj, idi, ma dok li si došla. O, sine, bilo si popretoj. A naše pjesme, peva se, svašta, veseli se, i bilo veselje, i bilo tuge, i bilo sve. I kako smo mi tak sinko stigli, tad se smatikvu kopalo. Ovo je vinograd, od ovdje do ovdje sve kopaš. A poslije se kupila freza, pa se prežuje, pa se ovoliko kopa u vinograd. 7 vinograda baba Dragica održavala. 3 dana deda Dragiša vodi u Knjaževac, a ja u jašem biciklu, nema leva, nestalo, u jašem biciklu i poprži sve krva i spremi kako spremi i ja s biciklu odnesem na dedu leba. Samo sam ja i još jedna žena u selo jašali biciklu. Bravo. I tako. I toj, i za ovoj, za građevinete, za toj. Djeca na poslu, zet mi na poslu. Evo nam ona je šupa što je posljednja.
baba obukla pantalone, pa su kačila kod dedu, pa da im grede onkove, ako treba Jakove mletve. Mnogo sinko, mnogo diko. Ja sam 4 godine bila u školu, bila sam to odlična. Ali tad je bilo ovdje, onda kuda se da dalje. A moj brat kaže, nema sestru, završila se ovo. Još malo, tu te potruvam, pa ću tu da dem, pa ću da dem da živiš svoju kuću. Pa dobro, gdje me dadeš tu ću? Kad je to bilo i završeno, i na Sveti Roman, došli da me deruju na Sveti Roman. I moja svekrva, ono ne imalo sine, kako sad, ne imalo basmo, ne imalo, to će za 2 metra stojalo na red. Stojiš u celo na red, da ti je 2 metra za košuljku. Nekako sam, vagon babu ne može da pomeri gore. Šta su kompleti splišani, šta je, 9 tergalke samo. A tak, ali se igralo, nema veze. Igralo se. Pa se nosili sine od svinju u panci. Od svinju, odere se svinja, pa se osuši. Pa se onda ja to ostružem. Pa tako je toliko ti je za opanak, merka. Pa navodem, pa ovdje ostavim za čmrljak, za rojke gorija. Pa napravim, pa to je tako preklopim i opanak je pozadi u 2 reda. Ja to i samo ljuljam. Ne samo ja, svi su tako. Tako pa smo nosili drvene na nule. Kao kao klompe, kao Saša, naš mi doktor, što klompa sa strano je. A nam taj pravio, povdjeka i šak. Ko vam pravio na nule? Pa Kišler, on umreo odavna. Odavde iz sela? Iz Vasilpa radio ovdje kod nas. Odmah moju kuću tu u kafanu radio. I tako sinke, takav je bio život takav. Ali ne može se mnogo požališ na njega, ako je tako bilo. A sad, pa se ne čulo, da se u kafiću bilo, pa se ne čulo da je na put neki poginuo, pa se ne čulo da je ubit. Nego spavaš da je otišao sad, ne smiješ u kuću. Aha. Ali znaš neku priču? Moja mama, taj moja strina što me čuvala. I njihova je kuća ovdje, kod dom, a oni tamo imali u Tršinsku neku pojatu, daleko. Ono ne su pojate kao za kuću, blizo, nego to daleko bilo. I oni idu tamo, i mnogo ovdje djeda čuval, njoj djeda, i sede omrknu, ali bilo svetlo, nema svetlo, nego sveća. U kuću lampe, gašljivke. I veli, idemo veli sine mi, idemo, ja zaminemo Tršinsku reku, Telencemaničku od nas. A ja, poje ovdje, što je tele ovdje, kaj samo tuči. I pokriješ krstavak. Tako je. Da pokriješ na glavu krst. I samo smakle maramo i tuči. Ajde, tele ide do bregat, posle plovka veli. To moja mama priča, meni se to nije desilo nikada. Ja sam lovo u bola, mrtvi. Nadali koliko li će te u vodu. Mnogo sam i spremila, ali nikad nisam to ništa imala pred sebe. A to moja mama pričala, moja strina. I kad ovdje veli dođemo, ono lampe u selo. Nema plovka, nema tele, nema ništa. Čim ono vidi svjetlo, ono se izgubi. To je nekada bilo, a kod mene nikad nije. Nisam to vidjela. Premda sam rođena na Krstovdan u subotu. Subotni treba da vidi nešto. A ja nikad, samo dobro. I tako sinko, Gaga tvoja, doživjela starost duboko. Kosa. Što vam kosa sa s ruke? Ti to ne znaš, ali znaš kosu. Njiva jekter u Slatinsku reku, još je sa govorta. Ja napred sa kosu, po mene deda, ovaj moj vi, po dedu kum, ovdje na Lidiju, deda, i po njega zet, Dragoljub.
To su 4 kose, tamo ljuljaju. A ja napred i isteram. Oni po mene mora da idu. Ja sam bodija. Pa kosimo, ali kum reka na Dragišu na starca ovome. Kume, ja bi sedal pa bi legal, ali me sramota od kumiču. Kakva je ovo žena? Imala znati srce, imala snaga, ima jakota, ima volja zakoruši. I tako si ne pokosimo menjivu i dojdemo. Ali za ručak se mora odmorimo. Mora se odmorimo za ručak. Pa se šine zelo sa crpu. Pa se vrzovalo snopovi. Pa se ovak denulo. Pa se dotera ovdje, pa se vrše. A sad si 7, mi smo imali kombaj. Pa se tu nešto taj ujak mrzio i mi smo ga prodali. Ali smo sad čekamo na Mivicu, ovi je naši bi. I on dojde i ti si sediš, vršeš, a popre ne, tako je bilo. To se mnogo radilo. Pa sam se kačila na stog, na slamu. Nabito drvovak. I okolo njega dene slamu. To se zove stog. I ja pantalonki na stog. A kad završiš žetvu, jel ostavljate nešto u njivu? Ne stavljam ništa. Sve doteramo kući i ovdje mašina. Mašina to je tera ko se zvaše, ne traktor, nego tera... Kombajn. Aha, Kombajn. zavome. I ovršemo i tako. A ranije kad ste ručno želi? Pa tačemo sa mašinu. Aha. S mašinom, ne sa kombajn. Da, vršalica. Sa vršalicom, zavome. I tako, i celu noć ko vršeš. Sveti Ilija niko ne pipa. Ali Sveti Marija će da vrše moj ujka. Će da vrše komšilak. A mi ne. A ja mlada, kao kaplja. Pa mi krivo što im na vršu, nema vaša. A ne smiješ da rekneš ne, nego ideš. I onda mi ovršemo i prošlo vašar, prošlo sve. A ja imam ujkevi Knjaževac, bojicu. Pa se treba ide na ručak kod njih, pa se treba, vi poslije iz Albična otišli u Knjaževac, pa se to je treba, ide, ali ne može, mora rešeno. Pa će da vrše naš komšija dole, a sutra ćemo mi. A javljamo dedo, ajde dedo da koljemo jalovicu, uvijek smo klali jalovicu za vršu. A, deda Dragiša, on niko košku ne kolje, ja koljem. Zakoljemo mi ovcu tu, oni dol vršu, a mi ovdje kaj deremo, spremamo. Do 12 sati pripremamo mi ovcu i ja si odeli šta ću za sutra. Za gulaž, za ono da pešeš, da ono tako. Ono 1 sat, noću. I ujutru moraš da ustaneš rano i tako. Kaži mi, od koje praznike praznuje selo? Naše selo. Aha. Praznuje Sine Vrtolomu, praznuje taj Sveti Vrač, praznuje Prečištu. To ne radimo na Prečištu, to od grada do ovoj. Sveti Marko, i to je praznujemo. Kad je sagna Svetog Marka padla, ovu godinu, pade, evo kam, Stojane čuvaj polje. Tako je moj svekar okak. Stojane čuvaj polje. Stojane čuvaj polje. I tako i ono stanu, ali se zabeli, je gotovo. A ja velim, jao, Marko, Sveti Marko, za što te prodamo? Nema niko, nema traktora za godine, samo mi da prodamo. Nema u selu niko. Kad drugi dan ono pa pade. Ali ete pak, pa se navrlo toliko žito, znači nije bilo, a da je ono, sad, prečvikuje, klas, vršiti slamu, ne bome. I tako si ne, i proleto se ubila slana. Ore čoravo nema, kod nas. Slana je ubila, crno je kako moja košulja. Nema ništa. A do sad, beli svetorezi buvamo, naberemo, pa natrevimo, pa prodajemo na Dobrijevo u Knjaževac, pa i na pijaci ovak. Prošlu godinu 5 žaka.
Ja sam rekla na zeta, nema da se penjaš, samo što padne. To je smrt. Ore, padeš i gotov si, pokršiti nema ništa. I on to je tako izbiral i peđaka mi. Ali je za devojčevo, za unuku, malo za njih, malo za nas, jedan smo pokvarila, sa kćece imamo gore. Ali sad nema diko ore čoravo. Toli imamo 9 kod baštu, pa veliki. Crno, rekao sam otišao crno, ako je moj orečiki. A da je ono bilo jedno jutro, možda bi bilo i da ostane nešto, ali je 3. Ono bije 3 i posle prestane, ali badava prestane posle. A možda je negdje nešto ostalo, nema jabučka, nema ovaj šumatovka ovdje. Tu se po 22 džaka brali, šumatovku. Ja, to je starinska neka jabuka, starinska sorta. Ne praška, da vam da, starinska jabuka. I tak posinko. Ili ima neki znak da prepoznaš kakvo će vreme da bude? Ima, to je pisuvala se. Pisuvala se, ali to je nema ništa. A šta ti znaš? To je nevjerojatno. Ja ne sam pisuvala, ni taj moj ujka. Bože, pisuje na nadvore, nada pisuju ti tam neki praznici, ali to nema. Ovo što vedri i što oblači ne slušao nikoga. On rešio, jučer bio oblaka, danas samo vedro. Taj koji je stvorio i mrava, i glistu, i crva, i zmiju, i sve na svetu, i ruže, i sve na svetu stvorio, od nas šta radi. To ne možemo ništa. Možda, pa je bio vija, prognozeri sad. Kam ga? Jučer kao oblaka sa golko vedro. Sad, u sredu, preksutra, kao najavljujući da vidimo da će da padne. To ne može. Tu ne može meša niko, samo on koji vedri oblači i koji stvori i lepotu i dobrotu. I rošotu. Sve on stvara. Samo mi u njega vjerujemo. Tako je. Baba tako je to proživjela i kazala ti sve kako je. Ali ovo ti ne kaza. Došla sve krva moja. Ono nije malo da se otiđeš možda, se kupiš beretine, nema. A moj ujka iz Glogovac, majkin brat, ranije otišao pa kupio. Moj brat je mlađi, njegove dragice iz Crvenje. Ali brale tražili, pa nema nigdje, i sve krva, beretine nema. A ona, kako ćemo, on ju zove prije, ona njega dragi. Kako ćemo ovaj lepotu kako da se venča. A on to je planiral. Sve na moju snaju da bude za mene odelo. I vrsta dukate na tu moju tetku odavde kaj. I ona kuka, ne sekiraj se ništa ti. Moja će se sestra venča u Svinjske opanci. Ona, lele, pa da se obrukamo. Kako svaka sve krva. Nemoj tako je. Ti se ne sekiraj ništa. Za Dragišu kupeno odelo. Evo će pogledaš posle. Što? I brale moj brat od strica zašio. A Dragička kontinence samo. I Snažička njena lepa. A on planirali otide u Glogovac. Tu mu ustao i nas se zove Dragica. I donese sve, i cipele bele, i čerape bele, i belo odelo i sve. I Dragica najbolja mlada ništa, ako je otuđa. A ja ništa, jer bi tak sine tako rekao, tako bi mu oči izvodilo. A ja si čutim, kako brale rekne, on mu očuval, pa kako rekne. Ali on man bio, on Šnajder prvi bio, on neće to dozvoliti tako. Ali znači i malo, sve i otiđe na veseloj kutiju iz Glogova. Da je mati, evo kaže, za moju sestru, Lele, ti si me mnogo sekirala. Ja sam mislila, istin će tako da bude, neće, kaže, tako da bude. Ona zeta odelo, sašito. I tako je. I gdje je moja majka se tamo preudala, i moj očuh, prvi Šnajder u okrug bio. I on kupio odelo za mene. Baš šta? Kupio odelo tegeto i sašije kostim i suknju. A ovaj si sašil za zeta, brale.
A mama mu donela košulju, taj, druga majka, treća. Bila taj baba Talija, pa moja mati, pa taj Stanica. I kad ovdje da se derujemo na ofin, jer on mene deruje na Dragišu čerape davo, mama dava košulje. Tako bilo, eto tako bilo. Ali da li bi danas neko trpilo da ti reknem ja sad, da to, sutra si mladane, već u Svinjski opance će se venčaš. Šta bi mi ti radila? A baba Dragica čutala. I mnogo prečutala. I mnogo dočekala život.